Grupos, yo soy Mario Díaz, yo produzco un nuevo episodio de Las Quemadas. Snimamos a offline, lejón. Izvinite, moram da prekinem ovo. Ne moram. Mani, ajde, krijet ćemo. Evo, ready, hajde. R-E-D-I. E, to je to. Obećao sam mu da će biti u klipu i veliki, veliki pozdrav za njega. I sabajte se na Strahinja Jovanović kanalu. I reću vam koji mi je klan ako hoćete vi da uđete i da igrate sa mnom zajedno. I da budete u klipu. Kad vas dozvolim. A to je svaki dan. To. Svaki dan ćete biti u klipu. Ako se sabate na onaj kanal. Svaki, ne na kanal, nego i na kanal, a i na ovaj, kako se zove. I na ovaj. I na, i ako uđete u moj klan. Ne, beži. Tude. Joj. Možda ću danas snimati ovaj, kako se zove. Roblox, pa ćemo onda vidjeti. Ili nešto ću snimati, ne znam, ili ću snimati pravi sat ili Roblox ili nešto. Ali znam da ću snimati. Ali su na zeznu ili bez. Ne, ubili nas. Koliko, barem smo mi 400 se ja usmijeli. A izvinjavam se što imam ovoliki broj koji imam mali. Evo kako je reklam. Tako. Aj, alo. Okay. Red. Igramo još dve partije.